Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jedan događaj o kome ja nažalost nemam puno informacija, zato što je pre svega slučaj koji se desio dosta davno. Doduše, i to što sam imao neke informacije u vezi ovog događaja jako su oskudne i uglavnom je nešto što je izvučeno iz štampe ili što je pisao Budo Simonović. Događaj je jako potresan i ja ne bih uopšte želeo da se ovo ikada desi bilo kojoj ženi na ovom svetu. Događaj je, kao što sam rekao, dosta star i o njemu ima pisane dokumentacije, odnosno u sudskoj arhivi na Cetinju, znači radi se o drugoj državi, o Crnoj Gori. Ima znači sudska presuda u vezi ovog događaja, tako da ću znači pričati samo ono što znam iz pisanja Buda Simonovića, koji je pisao o najtežim ubistvima iz Crne Gore. U ovoj priči radi se o jednoj veoma lepoj i mladoj ženi koja se zvala Mila Četković. Mila Četković je rođena u selu Raško, opština Kolašin u Crnoj Gori. Selo Raško je jedno malo mesto koje se nalazi 15 km od Kolašina. To je znači središnji deo Crne Gore. Ljudi u tom periodu, kada je Mila odrastala i kasnije kada je postala devojka, uglavnom su se bavili stočarstvom i nekom sitnom poljoprivredom, znači sadnja krompira i neke najosnovnije baštenske kulture. Sada, Mila je stasala u devojku baš u onom periodu kada je počeo Drugi svetski rat. I ona se udala u jednu domaćinsku kuću po preporuci svoje familije, međutim u toku rata ona muža malte ne da nije ni viđala, zato što je on bio mobilisan u neke formacije koje su ratovale tada po Crnoj Gori, možda i u nekim drugim oblastima, ali ta okolina Kolašina poznata je upravo po tome da su mnogi ljudi bili pripadnici nekih formacija koje su izgubile Drugi svetski rat i Milin muž i gine. Tako da Mila ostaje vrlo mlada udovica. Njih dvoje nisu imali dece i po završetku rata Mila se vraća kao mlada udovica u svoje selo Raško, odakle je i otišla kao devojka. Sada, kada se ona vraća u svoju rodnu kuću, postoji jedna misterija u vezi članova njenog domaćinstva. Nigde se ne spominju muški članovi njenog domaćinstva, znači braća, otac. Moguće da su oni stradali negde u ratu, pretpostavljam možda u formacijama koje su dobile rat, ali se nigde ne spominju. Takođe se ne spominje ni njena majka. Spominje se samo da ima mlađu sestru koja je 5 godina mlađa od nje i koja se zvala Granica. Sada ona počinje da organizuje život, čuvaju stoku, uglavnom ovce, obrađuju tu neku sitnu poljoprivredu, sade krompir, luk, paradajz i osnovne stvari koje su im potrebne za život i živelo se teško, malte ne kao i u svim krajevima tog vremena. Mila je maštala o tome da pronađe opet neku novu priliku da se uda. Međutim, u tom njenom selu i nije baš bilo nekog velikog izbora. A zašto? Zato što su mnogi muškarci izginuli za vreme Drugog svetskog rata. To je jedna stvar. Onda oni koji su naravno preživeli uglavnom su bili oženjeni. A oni koji nisu bili oženjeni i nisu izginuli uglavnom su bili njeni rođaci. Jer tu u tom selu su svi povezani onako nekim rođačkim vezama i linijama. I sada ona čuva stoku, sa svojom sestrom organizuje život i srela je i jednog svog daljeg rođaka, koji je bio učesnik rata u partizanskim jedinicama kao vojnik i bio je demobilisan baš u tom periodu. I došao je. Došao je da bi ponovo u svom selu obnovio stočni fond, da bi se bavio sečom drva i da bi živeo od toga. Imao je i par nekih dobrih volova, imao je jednog konja i naravno obnovio je stado od 100 ovaca. Inače, ovaj mladi čovek se zvao Svetozar Četković. On je imao lepu zemlju, bio je
onako visok, lepe crne oči, oštre crte lica i volele su ga devojke. Odmah posle rata on ima 25 godina, isto kao i Mila. I sada dok je on obrađivao to svoje imanje, koje se, kažem, po nekim daljim rođačkim linijama graničilo sa Milinim imanjem, tamo gdje je ona čuvala ovce, oni su se i sretali. Razgovarali su, pitaju i on, Mila, kako si sada, šta se desilo sa tvojim bivšim suprugom, imaš li nekih problema i svašta nešto. I u toj priči, s obzirom da je i ona bila prelepa, tamo su ljudi visoki, lepi i najverovatnije da se i on zagledao u svoju dalju rođaku. A inače moram reći da su se oni znali od malih nogu i poštovali su se jedan drugome, rođače i tako dalje, ali kažem, to je bilo već 6. 7. koleno, nisu oni nekako osjećali sebe kao bliski rod, jer nisu ni bili bliski rod, ali su ipak bili svojita, jer u Crnoj Gori se ne žene malte ne iz istog plemena, a kamoli iz istog sela ako posjeduju isto prezime. I ovo dvoje mladih imaju isto prezime, i Svetozar i Mila, i počeli su oni neku emotivnu vezu. U početku oni su to krili, a na kraju i nisu posle krili. Oni emotivnu vezu počinju od 46. godine. Bilo je leto, sastajali su se tamo u obližnjim šumama i proplancima gde je Mila čuvala ovce. Našli bi se tamo i iz te ljubavi rađa se 47. godine, znači godinu dana posle početka njihove veze, i njihov vanbračni sin. I oni mu daju ime Miladin. Vezu nisu više krili. Ali u selu, kada sada žena rodi u vanbračnoj zajednici dete, čak i danas, u 21. veku, svašta se priča. A možete da zamislite konzervativnu Crnu Goru posle Drugog svetskog rata. Ko zna šta su sve o Mili pričali. Najverovatnije su govorili i najpogrdnije reči. I nije joj bilo lako. Mnogo toga je ona gutala u sebi. Pravdala se svom partneru, Svetozaru, da ona uopšte nije znala ništa o politici, da ona nema pojma u kojoj je vojsci njen bivši suprug bio i gde je poginuo. I sada, pošto je dobila dete, ona počinje da razmišlja o braku sa Svetozarom. I Svetozar je njoj obećao brak. Međutim, ta 47. godina bila je jako teška. Uopšte ne samo za Crnu Goru, nego za celu Jugoslaviju. Zašto je bila teška? Pre svega, vladali su oni veliki posleratni gripovi, tifus, glad. Malte ne da ne bi ostalo ni jednog deteta na prostoru bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, da nisu bila Trumanova jaja i Trumanovo mleko u prahu. Zahvaljujući toj anglo-američkoj pomoći preživela su tadašnja školska deca, a ljudi su se snalazili kako bi preživeli na sve moguće načine. I te 47. godine Svetozar prodaje drva, džambasuje sa tim volovima, vozi, znači u Kolašin iz svog mesta drva da bi prodao, međutim Kolašin je malo mesto, nije to veliki trgovački centar, ljudi su siromašni, svi se malte ne između sebe znaju, trgovine prosto da su i prazne. Ima on ta neka drva, ima sir, ima vunu, ima jagnjad, ali nema kome da proda, jer uglavnom sve to što je on imao, imali su i drugi ljudi. I tada nastaje Informbiro. Mnogi uticajni oficiri i policajci iz Kolašina i okoline odlaze na Goli otok, zato što su navodno bili za Staljina. Dolazi sada i do podele kod pobednika među partizanima. I tu dok je on bio u jednoj kafani, gde je svratio da bi popio čašu grejane rakije, sreo je svog druga iz rata, koji mu je rekao: Svetozare, mani se ti volova, rabadžisanja i poljoprivrede. Neće ti to odhraniti sina, niti će tebi pomoći. Evo, ja sam dobio poziv da se ponovo
aktiviram i da odem u vojnu policiju za Novi Sad. Idem za Srbiju. I to neću propustiti ni po cenu žive glave. A ti se, dragi moj Tozo, javi u Centar bezbednosti u Kolašinu, možda će ti dati neku preporuku. I Svetozar kada je to čuo, on je to i uradio. Posle popijene šolje rakije, otišao je do Centra bezbednosti u Kolašinu i rekao je da bi se on javio za vojsku i za policiju ako im je potreban kadar. I naravno oni su ga znali da je on bio podoban u smislu učesnik rata na partizanskoj strani, jer taj kraj je bio baš, kao što sam rekao, poznat po tome da su mnogi učestvovali na onoj drugoj strani i svašta se nešto dešavalo posle rata. Da ne govorim da u tom periodu još uvek po planinama postoje odmetničke bande i da dolazi do pucnjave, do raznih pljački i svašta nešto, pa i do ubistava naravno. Da se vratim Svetozarovom problemu. Tamo su mu rekli da se javi za nekoliko dana, reći će mu šta tačno treba da uradi. I on je rekao, dobro, doći ću za 10 dana, vratio se za svoje selo i tamo je boravio kao i uobičajeno, spremao je drva, čuvao je stoku i nastavio je da se viđa sa svojom Milom. Novac koji bi nekako uštedeo davao bi Mili kako bi imala za malog Miladina. Međutim, sada Mila, pošto je bila zauzeta oko deteta, sve ređe odlazi da čuva ovce. To sada radi njena sestra Granica. Ona je rođena 1926. godine, ima 21 godinu. Ona čuva ovce, susreće se sve češće sa svojim zetom, Svetozarom, koji tuda svakodnevno prolazi da bi obišao svoje imanje i da bi sekao drva. On počinje sve bližu i bližu komunikaciju sa nesuđenom svastikom, jer to je zapravo rođena sestra njegove nevenčane supruge. Sada da je imao nameru da oženi Milu, on je mogao to lepo da završi za jedan dan u opštini u Kolašinu i rešen problem, brate, u braku smo, dovede Milu u svoju kuću i ima faktički porodicu. Sada šta planira dalje? Kada se organizuje, vodi znači suprugu i dete sa sobom. Međutim ne, on to nije uradio. Ali je zato voleo da se našali sa svojom svastikom Granicom, da joj kaže kako je ona lepa, a ona jeste bila prelepa devojka, ima 21 godinu, mladost, razmišlja o udaji, o muškarcima. Sada ima tu opet, kažem, problem. Najverovatnije nema tu provodadžijsku liniju da joj pronađu nekog momka tamo iz drugog sela, jer ona se ne kreće. Takav je period, nema posla ni za muškarce dovoljno, a kamoli za žene. I ona je u selu, a u selu sve što je vredelo, to se oženilo ili je, ne daj Bože, izginulo po ratu. I sada ona je hendikepirana, u smislu nema komunikaciju sa momcima. I sada susret u nekoj nedođiji sa lepim i duhovitim zetom, za nju je došao kao kec na 10. I ona je tu videla svoju šansu, počeli su znači emotivnu vezu, ona to krije od svih u selu, a najviše krije od svoje sestre Mile. To je vešto krio i Svetozar. I upravo dok su oni bili u toj ekspanziji najveće ljubavi, te 1948. godine, baš pred kraj leta, došao je jedan policajac, obišao je Svetozarovu kuću i dao mu je poziv da se javi u Centar bezbednosti u Kolašinu. I Svetozar je zadrhtao. Znao je da se nešto važno dešava. I odmah je otišao istog dana za Kolašin. Tamo mu je komandir rekao da treba da ide na 3-mesečni kurs u Titograd, a posle toga dobit će raspored gde će raditi. I bit će ni manje ni više nego policajac. A to je upravo ono o čemu je Svetozar maštao čitavog života. I Svetozar je početkom 1948. godine otišao za Titograd. Bio je pre svega veoma talentovan, vrlo brzo je završio kurs, bilo je to nešto po skraćenom postupku, nije ni bio puna 3 meseca
bio je svega 45 dana. Posle 45 dana dobio je raspored za policijsku stanicu Bar. I on se javlja u centar bezbednosti u Baru i tamo počinje da radi kao policajac. Za njega je to bilo ostvarenje svih njegovih snova. Bar je veliki grad, grad na moru, to je lučki grad. Pun je tih prelepih kafana koje on obilazi kao policajac. Svi ga poštuju, ima hotele, ima svoj dnevni, ima svoj noćni život. Dobija i stan, nije to bio neki veliki stan, ali za njega kao samca to je bio onako pristojan stan. I još mu je komandir rekao, čim se budeš oženio, naći ćemo neki veći stan. I rekao mu je još da je u planu da se Bar gradi u veliki centar na moru i bit će tu stanova, a i posla kada se bude oženio i za njegovu suprugu. I sada, posle svega, Svetozar je policajac, svi ga poštuju, tada posle rata uniforma se izuzetno cenila i poštovala. Te 48. godine reč policajca je značila malte ne Bog na nebu, policajac na zemlji. Znači, još uvek traje rezolucija Informbiroa, ne daj Bože da on napiše neku informaciju da je nešto neko rekao protiv Tita. Svi mu se, znači, šlihtaju, kao i svim policajcima, a on je bio visok, izuzetno lep, jure ga žene iz opštine, iz bolnice, medicinske sestre. Imao je izbora da oženi da li učiteljicu, da li neku lekarku, medicinsku sestru ili možda neku tamo radnicu pošte, jer sve su maštale da se udaju ili za oficira ili za policajca. To je takav period bio u celoj Jugoslaviji tada, a pogotovo mogu da zamislim u Crnoj Gori. I sada on odjednom počinje da se osjeća kao pravi gradski momak i zaboravio je svoje selo. Zaboravio je on i svoju nevenčanu suprugu Milu. Zaboravio je i svog dvogodišnjeg sina Miladina. Bez obzira što je njegova nevenčana supruga njemu redovno slala pisma, u smislu kako Miladin odrasta, kako mu je potrebno te ovo, te ono, on u tim pismima nije između redova mogao da pročita da je tom detetu potreban novac. I sada on umesto da šalje jedan deo plate, recimo trećinu plate ili četvrtinu plate svojoj supruzi, on kompletnu platu troši po kafanama, odlazi kod krojača, šije nekoliko odela, kupuje razne cipele, te ove, te one, kupuje parfeme u to vreme, znači da bi on bio onako što više interesantniji ženama, jel te? I možda to sa neke tačke gledišta ima donekle smisla, ali ipak nije u redu da on zapostavlja svoju nevenčanu suprugu. On, čim se snašao, tada od nove godine počinje da prima punu platu, do tada je primao pripravničku, on je trebao ne da daje deo plate, nego je trebao da svoju suprugu i dete dovede za Bar i da organizuje svoj život. To bi bila prava priča. Znači, nije u redu to što je bio sa svastikom, ali, Bože moj, ne može da je ostavi medvedima u selu tamo. Znači, dovede i nju, nađe i njoj posao, pa makar da rade i kao čistačice, da li u policijskoj stanici ili u nekom drugom objektu. Bilo je posla i njemu je na kraju krajeva njegov komandir to i obećao. Da kad se bude oženio, da će pronaći posao i za njegovu ženu i da će mu dati opština veći stan. I dan danas, aman i u ono vreme, odlika svakog Crnogorca je da po svaku cenu zbrine svoju familiju. I sada on se tu malo čudno ponaša. Ne znam zašto. Da li je to ono, osetio je svetlosti grada i lepote neke druge o kojima možda nije ni maštao kao dete, ali ponašao se vrlo, vrlo čudno. Nije slao ni jedan jedini dinar svojoj supruzi u selo i nije uopšte napisao ni jedno pismo, nije ni pitao kako je mali Miladin. I ja sada ne znam, on odlazi za Kolašin, bar po pričama tih njegovih kolega policajaca. On je vodio računa kada ide neki kamion za Kolašin. Oni su
išli vrlo retko i kada ide neki kamion za kolašin, nešto vozi iz luke, on bi iskoristio tu priliku da ode kamionom kao nešto da obavi, da se vidi sa rođacima i vraća se. Ja mislim, bar po pričanju tih njegovih prijatelja i kolega, da je on te odlaske koristio da bi se u Kolašinu video sa svojom svastikom granicom. Cela ta priča oko funkcionisanja njegove nevenčane supruge i njegove svastike, u smislu da jedna čuva dete kući, a da se ova druga slobodno kreće, idem do Kolašina koji je udaljen 15 km i da bi ona došla do grada, ona mora da ide preko nekih šuma i tamo nekih bespuća preko Crkvina, tako se zove mesto, i pogotovo za taj period posleratni još uvek ima bandi po šumama koje se kreću, meni govori da one nisu imale zaštitu muških članova porodice. Jer nedopustivo je da jedna mlada devojka u to vreme ide sama 15 km do Kolašina, a izložena je raznim opasnostima. I dan danas u Crnoj Gori, kada ženski član porodice ide do grada, ide u pratnji muškaraca. A za to vreme da i ne govorim. Dolazak jednog policajca iz bara ne može da bude neprimećen. I pritom dolazi devojka koja je njegova svastika, tamo iz sela da bi se videla s njim, pa tamo u tom periodu, kažem 48. godine, kada svako radi za Informbiro, apsolutno je neshvatljivo da jedan policajac ne bude primećen. Tada u Kolašinu ja mislim da je više bilo onih koji rade za policiju nego policajaca i vojske zajedno. I ne samo u Kolašinu, to je bilo u svim mestima, a za Crnu Goru da i ne govorim. Čim su oni videli, aha, došao je policajac iz bara, viđa se sa ovom, to je morao da zna komandir Centra bezbednosti u Kolašinu. Ja ne znam sada da li je Svetozaru to neko rekao, u smislu Svetozare, povedi malo računa o svom ponašanju, jer Svetozar je tek bio početni radnik u službi. Ali bilo kako bilo, Svetozaru Tozi se baš usladilo da se viđa sa svojom svastikom. I najverovatnije njegova svastika granica uticala na to da on ima što manju komunikaciju sa Milom i ajde opet ne mogu da shvatim da je zaboravio i svog prvenca sina. To je totalno neodgovorno od strane jednog čoveka, pogotovo za to vreme. On, kao što sam rekao, radi svoj posao dobro, časno i savesno u baru. Komandir ga hvali. Na svakom kolegijumu ističe kako svi treba da se ugledaju na novog policajca Svetozara. Da je on izuzetno savestan i častan radnik i da treba da bude primjer svima. Međutim, došao je i april mesec 1949. godine i baš početkom aprila stiže i poziv Svetozaru za sud. Ni manje ni više nego upravo iz Kolašina. Kolašinski sud traži od Svetozara da dođe 20. aprila u 10 časova na ročište na kome bi se donela sudska odluka o Svetozarevoj alimentaciji koju bi trebao da plaća Mili za Miladina. Njemu su taj poziv uručili preko stanice gde radi i normalno komandir je pitao zašto ti ideš na sud. I kada je to video, kaže, čoveče, šta je s tobom, ili se venča ili to rešava i bit ćeš suspendovan. Za mnogi koji nisu znali, malte ne do 90 i neke godine, svako ko je radio u policiji morao je pre svega da poštuje svoju porodicu i ženu. Ako bi policajac bio taj koji pokreće brakorazvodne parnice ili ako se nečasno ponaša prema svojoj ženi u smislu preljube ili tome slično, sleduje mu i suspenzija. Sigurno mu je komandir rekao, Svetozare, to moraš hitno da rešiš, znači da li ćeš se venčati ili da staviš sudsku zabranu tipa 1/3 plate da se daje detetu, ili u protivnom dobit ćeš otkaz. I to je sada za Svetozara bio šok. On je sve mogao da prihvati, ali da se vrati u svoje selo, da ponovo čuva ovce, seče drva, to nije mogao da prihvati. Usladio mu se gospodski način života. Sada, naravno,
I Mila, pošto ona ga i dalje voli, ali pošto se on ne javlja, ona je presalila tabak, tužila je Svetozara i epilog je upravo bio taj. Da se nađu 20. aprila 1949. godine na suđenju u Kolašinu. Upravo u 10 časova. I naravno, došao je i taj 20. april. I Mila je došla ranije, ona je ko zna koliko i kad krenula ujutru kako bi stigla na vreme. Bila je najmanje sat vremena ranije pre početka ročišta. I tu ju je sreo i Svetozar. On je kulturno prišao. Rekao je: Mila, imam predlog, ajde da se ne sudimo po sudovima, ajde da živimo kao sav normalni svet, ja te vodim za bar, tamo ćemo se venčati, dovedi malog Miladina i ja vas vodim u svoj stan u baru i tamo ću ti naći i posao. I sada kada je čula ovaj fantastični plan koji joj je Svetozar upravo predočio, ona je u njemu videla anđela i ona je treperila od sreće. Rekla je: Svetozare, a kad ja da dođem sa detetom kod tebe za bar? On je rekao: idi odmah za selo, spakuj se, ja te čekam ovde i idemo zajedno za bar. Neka ti pomogne Granica da ti donese stvari i odmah uzmi dete, najpotrebnije stvari i čekam te ovde u Kolašinu, a posle toga krećemo odmah za bar. I kada je čula ovo Mila, nije ni razmišljala o parnici koja je trebala da bude u 10 sati. Ona odlazi do sela u rekordnom roku, bila je tamo pre podneva. Čim je stigla svojoj kući, uzbuđeno je ušla u sobu, tamo je njena sestra Granica čuvala malog Miladina i ona je rekla: Sejo, pakujemo se, idemo za bar. Granica je rekla: kako to? Kaže: idemo, Svetozar hoće da se venčamo, naći će mi i posao za bar. A čim se budem snašla dole, ja dovodim i tebe i tamo ću ti naći neku priliku da se dobro i udaš. Nema ovde nama više života. I na kraju krajeva, ovde su me toliko olajavali po selu da ne mogu više da gledam ni ova brda, ni ove ljude, niti da ostanem ni jedan jedini sekund. Krećemo odmah. I tu je ona za nekih sat vremena sve spakovala, uzela je onu uprtaču, stavila je malog Miladina u nju, u jednu maramu je stavila hleba i sira da imaju za put, stavila je nešto malo soli, sve je to svezala i krenuli su. Naravno, iza nje je išla i sestra Granica, nosila je neke stvari, jedva je uspevala da drži korak sa sestrom, jer sestra je prosto letela. Ona nije ni bila svesna da je tog dana ukupno prešlo 45 km pešice. I jedva je čekala da se sretne sa svojim voljenim Svetozarom. I rekla je: Bože, hvala ti za ovaj dan, sve ono što sam se molila tebi, sve ovo vreme sada mi daješ. Ipak postojiš i verujem u tebe. E sada, u jednom trenutku, kada su prilazili gradu, Granica je rekla: Mila, nećemo ulaziti u grad, idemo van grada, tamo ćemo se sresti sa Svetozarom. Mila ju je pogledala i rekla je: dobro. E sada, to je kasnije izjavila pred sudom Granica. Sada mi nije jasno kako je Mila mogla to tek tako da prihvati. Kako ju je nije pitala: pa dobro, otkud ti znaš gde mi treba da se nađemo sa Svetozarom? I na Milino opšte iznenađenje, upravo tamo gde je rekla Granica, tamo ih je čekao Svetozar. To je bilo jedno predgrađe Kolašina, to su bile neke kuće koje su udaljene 2-3 km od samog grada. Oni su krenuli ka selu Matiševo, prošli su to selo i Svetozar je rekao: idemo odmah, nećemo se zadržavati ovde, niti ćemo noćiti, idemo odmah za bar, jer jedva čekam da vas ugostim u svom stanu. Naravno, Mila ništa nije pitala, verovala je sve svom čoveku. E sada ja ne znam, malo mi nije jasno, dok su oni tako išli od Kolašina ka selu Vladoš, ko je prednjačio? Da li je Mila svojim marševskim korakom i dalje koračala ispred, a iza nje možda su išli
Svetozar i njena sestra Granica, pa su se nešto onako mimikom domunđavali, da su se možda dan ranije ili 2 dana pre toga Svetozar i Granica našli u Kolašinu i da su se detaljno dogovorili šta će raditi na ovom putu. Mila nije osjećala umor. Njoj je samo bilo u glavi da što pre stignu do bara kako bi ona svom detetu omogućila bolji život. I iz tog njenog razmišljanja trgao ju je glas njenog Svetozara, koji je rekao: Mila, ovde stajemo kako bi zanoćili, ovde je jedan izvor i tu je i potok. I to se sve dešava u ataru sela Vladoš, a na mestu koje se zove Gušmirovski potok. I tu su oni pronašli jednu stenu koja je imala neki zaklon od vetra, gde je Svetozar rekao da će da naloži vatru i da se tu pored tog izvora smesti Mila kako bi oslobodila dete iz one uprtače, da ga izvadi, kako bi ga raskomotila, da ga nahrani i po potrebi da ga prepovije. Sada, najverovatnije da je Svetozaru u tom skupljanju grana za vatru pomagala Granica, njegova svastika. I najverovatnije da su i tu oni obavili neki razgovor, jer pričali su da su skupljali grane, ništa to Mili nije bilo čudno. U koga da ima ona sada poverenja, ako ne u svoju rođenu sestru? I bila je srećna što je sestra sa njom, da bi joj se našla pri ruci, jer ona je krenula grlom u jagode. Ovo je za nju prvi malte ne duži odlazak iz sela. Najdalje što je išla do nekog grada, to je Kolašin. A čula je upravo od Svetozara da je Bar preveliki grad. I ona ga je zamišljala u svojoj glavi kao neku bajku. Sada, ta bajka možda bi se i ostvarila da je Svetozar bio normalan. Ali kada se vatra naložila i kada je ona nahranila dete, kada je počela da vodi razgovor sa svojom sestrom Granicom, Svetozar je ustao kako bi otišao do izvora, navodno da donese vodu. To je svega par metara iza Milinih leđa. Međutim, on joj prilazi i naglo je od pozadi hvata za ruke. Njoj ispada dete iz ruku. Ona je prestravljena i vrisnula je. Sestra Granica ustaje i ne pomaže svojoj sestri, već dolazi do nje, uzima one kanape od uprtače u kojoj je Mila nosila dete i te kanape stavlja oko vrata svoje sestre i 3 puta je obmotala i počinje da steže. A onda da bi je jače stegla, odlazi joj s leđa i steže. Mila počinje da vrišti. A onda Granica kaže prosto naredbodavno Svetozaru: Svetozare, uzmi ti u ruke kanape i steži joj vrat, da bi joj ja stavila maramu u usta, kako se ne bi drala. I Svetozar je to uradio, prešao sa prednje strane i počeo je svoju suprugu da steže za vrat. A Granica skida sestrinu maramu, znači Milinu maramu, i stavlja joj u usta. I ova se guši i umire. Nakon što je ona pala na zemlju, njena sestra Granica uzima neki kamen koji je našla tu pored vatre i nekoliko puta je udara u predelu slepoočnice. Od te silne galame 2-godišnji Miladin počinje da plače i tetka ga je satanski utišala. Uzima malog Miladina, znači bebu od 2 godine, uzima za noge i svom snagom udara Miladina o stenu i nesrećno dete umire na licu mesta. Nakon toga, Granica i Svetozar su 2-godišnjeg Miladina i Milu odvukli sa tog mesta nekih 300 metara odatle i iskopali su rupu, kako sudski veštaci kažu, otprilike dubine od 5 ašova i zakopali su ih. Sada, iskopati to bez nekog alata prosto je po meni nemoguće, ali ne znam, najverovatnije je da su imali neki alat. Posle toga, oni se vraćaju pored vatre, čekaju zoru, da li su vodili ljubav ili ne, to me ne bi iznenadilo.
to je znači vrhunac satanizma. Obično posle takvog zločina pretpostavljam dvoje monstruma da vode ljubav, jer su srećni. Oni su možda doživeli i orgazam dok su ubijali Milu i njenu bebu. Jer kažem njenu bebu namerno, jer ne ide mi u mozak da neko ko je otac ubije svoje dete. Bez obzira o kakvoj ženi i ljubavi da je reč. On mora da brani to dete. Pa čak i po cenu da mora eventualno tu svoju novu ljubav ako ugrozi njegovo dete da eliminiše. Na bilo koji način. To je pravi otac. Onaj koji štiti svoj porod. I kad je svanuo dan, najverovatnije da su oni otklonili još neke tragove u smislu da je tu boravilo neko dete i još jedna žena. Ujutru su nastavili put ka baru. 2 meseca niko nije ni pitao gde je Mila i šta se s njom desilo. Jer na kraju krajeva, dok je čekao Milu, Svetozar je i pred sudom, on se pojavio na tom ročištu i rekao je: gospodine sudija, Mila neće doći zato što smo se ona i ja dogovorili da ćemo se venčati. Sudija je bio srećan, rekao je: tako postupa pravi milicionar, evo samo mi potpišite ovde zapisnik da ste to izjavili, i to je Svetozar i potpisao pred sudom u Kolašinu. Znači, ostavio je trag da će se on sa Milom venčati. A sada odjednom 2 meseca nema Mile, a nema ni deteta. I svi su u selu počeli da se pitaju šta se desilo sa Milom. Nikome se ne javlja. Da li je sa Svetozarom? I onda je jedan čovek iz sela, dok je nešto prodavao u Kolašinu, sreo i jednog poštara, koji je zapravo Svetozarov rođeni stric. I pitao ga je: šta se dešava sa Milom i sa detetom? Šta je sa Svetozarom? Jesu se oni konačno okupili? Kada ćemo to da proslavimo? I taj čovek je rekao: eto, nema ni granice, baš nas zanima šta se to dešava sa njima. Poštaru je to sve na neki način bilo sumnjivo i on je odlučio da ide da obiđe svog sinovca u baru. I kada je došao dole, ušao je baš u onom periodu kada se Svetozar vraćao s posla. I kada je pitao: dobro Svetozare, a gde je Mila, gde je Miladin? Na sam njegov odgovor rekao je: striče, ja nemam pojma gde je ona, mi smo se razišli ispred suda i ne znam šta se s njom desilo. Odmah je poštaru sve bilo jasno, jer on je važio za itekako časnog i poštenog čoveka, ne samo u svom selu, nego u celom Kolašinu. Inače, ime ovog čoveka je Jovan Ćetković. I Jovan je odmah posle razgovora sa svojim sinovcem otišao u centar bezbednosti u baru. I sve je to prijavio. I komandir je sve to saslušao i rekao je: pa dobro, i meni je to malo čudno, nekoliko puta sam ga pitao da li se venčao sa ženom i on je rekao: tek treba da mi dođu kumovi iz Srbije, pa treba ovo, pa treba ono. Sve se to nešto odugovlači mesecima. I na kraju krajeva javili su mi neki pozornici da su ga videli sa njegovom svastikom granicom. Komandiru je odmah bilo sve jasno. Naredio je patroli da sedne u džems i otišli su ispred Svetozarovog stana. I priveli su odmah i njega i njegovu svastiku. Obavili su informativni razgovor, videli su da to nije u redu i odmah je komandir odredio i jednom i drugom pritvor u prisustvu istražnog sudije. I isti su sprovedeni za istražni zatvor u Titogradu. 2 meseca ovo dvoje mladih ljudi nisu priznavali ono što su uradili. Čak je istražni sudija pozvao komandira i rekao je: vidi, nemamo tela, oni se zvanično vode kao nestali, mi ne znamo šta se desilo njima, jer ni Granica, a ni Svetozar ništa neće da kažu. Svetozar uporno tvrdi kako nema nikakve veze sa Milinim nestankom i da on nikada ništa ružno ne bi uradio svom detetu Miladinu. A Granica priča kako je ona vremenom prema malom Miladinu prosto razvila majčinski instinkt
jer on je odrastao u njenoj kući i ona ga voli najviše na svetu. Međutim, jedna od islednica uspela je nešto da izvuče iz Granice, a to je priznanje da je ona u emotivnoj vezi sa svojim zetom. A onda je otišla i korak dalje i saznala je da Granica je u vezi sa svojim zetom pune 2 godine. I ona je bila 100% sigurna da je ova žena umešana u nestanak njene sestre i sestrića. I to je odmah predočila istražnom sudiji. To je sada istražni sudija iskoristio kao lukavstvo, ušao je sa policajcem u Svetozarovu ćeliju i rekao je: Svetozare, puko si. Granica je sve priznala. Rekla je da je s tobom bila u emotivnoj vezi, da je to uradila iz ljubavi prema tebi i rekla je da si je najviše kupio onim kada si joj doneo buket jorgovana. Tu je sada Toza kao mladi policajac, kao neiskusni, pukao u smislu jer se primio na to, video je da sada oni znaju neke njegove emotivne tajne koje je on imao sa Granicom i bio je ubeđen da je ona priznala. I tu je sada islednik upotrebio još jedno lukavstvo koje koriste policajci prilikom tih istražnih radnji i rekao mu je: vidi druže, ti si naš i mi tebe volimo i maksimalno hoćemo da ti pomognemo. Evo sve svali na Granicu, nju ćemo da okrivimo da je ona glavni organizator i ubica, da si ti samo bio posmatrač i saučesnik, ti ćeš dobiti 15 godina, a ona će dobiti smrtnu kaznu. Imaš ponudu koja se ne odbija. I tu je totalno Svetozar prsao i sve je priznao. Ispričao je od A do Š kako se tačno desilo. I rekao je tačno gde su i tela. Odmah su ga stavili u džip, odvezli su ga do tog mesta, on je pokazao gde su tela, tela su i pronašli i sve je bilo onako kako je priznao. I sada su ih imali 1/1. Suđenje je ubrzo zakazano. Na celom tom suđenju Svetozar je tvrdio da je Granica ta koja ga je nagovorila na ovaj zločin. Međutim, sud ovo nije uvažio iz razloga zato što je on bio ovlašćeno službeno lice, odnosno policajac. On nije bio maloletan da bi ga njegova ljubavnica nagovorila i da ona s njim manipuliše kako ona hoće. Na kraju krajeva, on je bio i 5 godina stariji od nje. I sud je samu činjenicu da je on službeno lice uzeo kao otežavajuću okolnost, što ja smatram ispravnim. I bez obzira koliko god da je on tvrdio kako je sve to uradila sama maltene Granica, doneo presudu da oba dvoje budu osuđeni na smrt. Na kraju krajeva, Granica nije niti negirala, niti potvrdila da je sve to istina. Ona je sve vreme suđenja ćutala. Samo je rekla da sve što je uradila, uradila je iz ljubavi prema Svetozaru. I presuda je brzo i donešena. Posle 2 meseca, tačnije u septembru 1949. godine, Svetozar i Granica osuđeni su na kaznu smrti vešanjem. Odbrana je uložila žalbu, to je išlo i na Vrhovni sud, međutim, Vrhovni sud je u rekordnom roku doneo presudu da se usvaja prvostepena presuda i da se potvrđuje kazna smrti. 10. januara 1950. godine u ranim jutarnjim časovima na javnom mestu pored Tare izvršeno je vešanje ovo dvoje mladih ljudi. I ja verujem da Granica i jeste organizator cele ove priče i da je upotrebila sve svoje čari, svu svoju lepotu kako bi totalno pomutila pamet Svetozaru, što naravno ne uzimam kao olakšavajuću okolnost. A možda je čak koristila i neku vrstu crne magije. Jer ne mogu da prihvatim da neko ko je normalan, jer da nije bio normalan, ne bi bio pripadnik policije, dođe na ideju da ubije svoju suprugu i rođeno dete. Prosto neprihvatljiva stvar za normalnog čoveka. I smatram da svako ko ubije ženu i dete treba da bude osuđen na smrt. I namerno sam obradio ovaj slučaj
iz 1949. godine, da bih vam to vreme nekako približio i da kažem da oduvek je zločin bio itekako prisutan i da ništa mi sada ne živimo u nekom gorem ili boljem periodu u odnosu na vreme od pre 70 ili 80 godina. Zločin i zločinački um je uvek bio isti i cilj mu je da ubije. I zato smatram da treba isto vratiti određene kazne za neka krivična dela kao od pre 80 godina. Zato što društvo po tom pitanju nije ni najmanje napredovalo od tada. I sve one neke kazne mogu da se primjenjuju za određena krivična dela, ali za ova najmonstruoznija treba postojati kazna koja će uticati preventivno na sve one koji možda planiraju da urade tako nešto. I na kraju krajeva, kada znaju da ih čeka sigurna smrt za ono što su uradili ili doživotni zatvor, dobro će razmisliti da li će to sprovesti u delo ili ne. A i ako ne žele i neće da razmisle o tome, smatram da je ta vrsta kazne adekvatna za takvu vrstu krivičnog dela. Ne znam da li se slažete sa mnom ili ne, ali bih voleo da to vaše mišljenje podelite sa mnom u vašim komentarima i hteo bih isto da čujem vaše mišljenje da li smo mi kao društvo napredovali nešto u smislu svesti o izvršenju ubistava i teških krivičnih dela u odnosu na period od pre 80 godina. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.